إسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. إمام أبو حنيفة بيو رحمه الله تعالى jako obziran prema svojoj majici i veliki dobročinitelj. I on, kada se navode ljudi koji su bili dobročinitelji svojim roditeljima, između ostali se navodi imam Ebu Hanife. No međutim, njegova majka nije njega tako poštovala. Nije ga cijenila kao učenjaka. U ovome je pouka za sve ljude da nikad roditelj neće cijeniti svoje dijete i da dijete kod roditelja nikad neće biti veliko. Pazite ovo, braćo, sestre. Nikad dijete kod roditelja neće biti veliko. Da tebe babo gleda da si ti, ne znam šta da si ti. I koliko da si postigao, neće tebe, jer ko te je malog doio i hranio i prao, neće te taj nikada gledati veliko. Šta je radila njegova majka? Idi, kaže, kod Omera ibn Zera, Ebu Taliba, El Kasa, kaže, pa ga pitaj nešto. Pa kaže Ebu Hanife, to je, kaže, moj učenik, taj sjedi ispred mene, taj ne može pričati kad sam ja prisutan. Ne, kaže, idi, kaže, njega pitaj. U redu, kaže majka. Pa bi ošao kod njega i kaže mu, moja majka te pita i to i to. Kaže, dobro Ebu Hanife, a kakav je odgovor? Kaže, odgovor je takav i takav. Dobro, kaže, odgovor za tvoju majku, i onda pečatira to i nosi majici. Kad dođe majici, pročita odgovor, kaže, to je, kaže, fetva. Nije to, kaže, znanje Ebu Hanife. To je, kaže, znanje Omerovo. Tako, kaže, treba pričati, a ne pričati kako priča Ebu Hanife. No, međutim, imam Ebu Hanife uvijek poštovao i cijenio svoju majku i udovoljavao je, znači, njoj i njenim zahtjevima.